U nastavku programa, dragi prijatelje, želimo da postavimo pažnju ljudima koji su vredno radili svih ovih godina i zahvaljujući njima imali smo priliku na našoj televiziji da gledamo sjajan serijal iz Drugog svjetskog rata. Ali šta više, gospodin Nenad Petrović i Mina Menković, student istorije, naš kolega producent, su te naše televizije, 5 godina u jednoj priči koja se zove istorijske rekonstrukcije. Nenade, petogodišnjica, seća se, pre 5 godina videli smo se u studiju TV5, je li tako? I prvi put smo videli, zahvaljujući tvom znanju i poznavanju računarske tehnike i grafike, kako izgledaju i Tvrđavski most, i Tvrđava, i razne objekte u Nišu i okolini. Posle 5 godina možemo se pohvaliti i sjajnim serijalom, dokumentarnim serijalom, ali i vašim zajedničkim angažovanjem oko mnogih stvari koje su pomogle da građani na direktan ili indirektan način saznaju nešto što se zove istorije našeg grada. Pretpostavljam da smo zadovoljni, jel' tako, oni što smo radili? Pa prvo bolje te našao. Dobro jutro, dobrodošao, bolje te našao. Tako je. Pa da, mnogo je vode proteklo Nišavom od tog vremena praktično. Kad smo se videli u studiju televizije 5, ti si bio jedan od prvih koji su se onako zainteresovali i videli potencijal cele te priče. Tako da smo tad baš pričali o tome šta sve može da se uradi, a onda smo mnogo toga uradili do današnjeg dana. Eto, znači, uspeli smo da realizujemo i polovinu praktično, ne polovinu, možda i trećina, ali tako, serijala o Drugom svetskom ratu ovde. I trudimo se da nastavimo da radimo što više praktično. Mina, uradili smo te epizode, taj serijal. Mnogo toga smo kazali i Drugi svetski rat predstavili iz jednog, čini mi se, potpuno drugačijeg ugla. Videli smo da su imali prilike da čujemo šta se dešavalo i u Pacifiku, i na Dalekom istoku, i u Africi, Severnoj Africi, ali i Evropi. Pretpostavljam da nismo završili tu priču i da tek imamo u planu još mnogo što da kažemo. Priča se tek sada zahuhtala, tako da kažemo, jer se poslednja 9. epizoda koju smo mi prikazivali je zapravo prikazala frontove koji su se otvorili u Drugom svetskom ratu. Znači, Amerika je tek ušla u rat, došlo je do Pearl Harbora, jel te, i do otvaranja fronta na Pacifiku. Sada, sledeći serijal, to je sledeća sezona koju radimo, počet ćemo malo tragičnijom pričom, pričom o zverstvima koja su počinjena i zadržat ćemo se na razvoju tehnologije zapravo za vreme Drugog svetskog rata koja je evidentna, jel te, što se tiče vojnih sredstava i što se tiče aviona, tenkova i cele te priče. Mi smo to krenuli iz jedne perspektive da prikažemo rat sa svetske strane. Znači, nismo hteli da se zadržimo posebno na Srbiju, posebno na Nemačku, već jednostavno da obuhvatimo sve, ceo svet, jel te, bio je to svetski rat. I zbog toga ćemo da pričamo i o Africi, i o Pacifiku, i o frontovima u Evropi. To je temeljno zaista rađeno. Ja znam koliko je Nenad Petrović proveo sate i sate u produkciji, spremajući sve to. Originalni kadrovi, licencirani, jel tako? Znači, nije to ono, pokrao sam se interneta, pa sam skrpio jednu priču, vrlo ozbiljno, što nažalost mnogi rade danas. Izvor slike ostane na internet, ono, slobodna mreža, pa pravimo emisije. Dakle, ovo je potpuno drugačiji tip i potpuno drugačija priča. Pa kad se setimo ne samo koliko sati ovde na poslu, koliko vremena posle radnog vremena, koliko praktično i noći i tako dalje, da bi se te epizode, tih 9 epizoda uradili. Ja volim da mislim da je svaka od tih 9 epizoda posebno delo, jer svaka ima toliko originalnih grafičkih rešenja u sebi, da apsolutno, mislim, zaslužuje taj neki epitet, te karakteristike. Da, meni je onako posebno drago što je to rezultat neverovatnog entuzijazma Mine i Nenada, neverovatne želje da se napravi nešto korisno, što u današnje vreme i nije tako čest slučaj. Pa ja mislim da smo ti i ja razgovarali baš pre neki dan o toj temi, koliko smo mi ljudi koji vole da rade iz entuzijazma i koji, bez obzira na to koliko se sve pretvorilo u neku finansijsku priču, koliko smo... Slušaj, ja mislim, Nenade i Mino, da je vreme da mi sve ove priče koje smo radili zaokružimo u neki projekat.
Jer, ljudi moji, niko ne bi danonoćno radio nešto zarad ljubavi, ali izgleda da ova trojka sve to radi za ljubav i radi iz hobija. Ali zaista ovako vredne stvari moraju da se nađu pod okriljem nekog projekta. Jer sam gledao raznorazne stvari koje se rade pod pokroviteljstvom, da li Ministarstva kulture, grada ili sve to, a ni približno nisu tako temeljno, sistematski i profesionalno napravljene. Pa ja mislim da je jako bitno, recimo, da se tako nešto uradi, ne samo zbog, da ne bi bilo iz entuzijazma, već zato što uz finansijske sredstva može mnogo više da se uradi. Ima dosta potencijala. Može da bude kvalitetnije nego što jeste. Evo, recimo, imamo... Dobro, ostaće nešto para za hleb, prihleb, za bogatije ručak. Za nas mi tako radimo 24 sata. Jer objektivno u ovakvim uslovima... Ulažeš i vreme i novac i sve to da napraviš. Odakle će vreme je novac. Znači, prevashodno svoje vreme i prevashodno nešto što... Kažem, a živimo u svetu gde većina ne bi pomerila svoj prst bez tog nekog novca. Ono što se tada kažem jeste da imamo pred nama 2018. godinu, znači imamo onako dva bitne gleda. 2018. koja beleži 100-godišnjicu oslobođenja Niša u Prvom svjetskom ratu. Što je prilika o kojoj moramo da razgovaramo i koju ne smemo da propustimo. Znači, to je prilika za sjajnu, praktično rekonstrukciju tog oslobođenja Niša, koju, naravno, neće da nam dođe za život ponovo. Tako da, to je nešto što... Nešto o čemu bi trebalo govoriti. Pa zanimljiva je i 19. godina, niz mirovnih ugovora i definisanje granica Srbije u to vreme. Da, time se bavimo zapravo u prvoj epizodi našeg serijala. Mi smo time počeli ovaj serijal. Ono što je zanimljivo, 2019. nama na lokalnom mestu jako zanimljiva. Prvo zato što to beleži 300. godišnjicu od početka izgradnje naše Niške tvrđave, koju imamo trenutno. A, je li tako, 1723. je završena, 1919. je počela. Znači, početak izgradnje 1719. I baš je dobro što smo sad, 2017. konačno u toj priči o sređivanju te tvrđave, o tome da treba da se dovede na neki upotrebljivi nivo, jer, nažalost, trenutno nam je od svih arheoloških sadržaja i svih poznatih sadržaja u gradu, ta tvrđava je nekako najmanje uređena i trenutno najslabija karika. Ali definitivno neverovatno kulturno bogatstvo. To je kulturno dobro od izuzetnog značaja. Pa 79. godine država Srbije je zvanično donela akt kojim je tvrđava proglašena za nepokretno kulturno blago Srbije. Zato što se tu ne radi samo o tvrđavi kao tvrđavi koju trenutno vidimo. Znači tu se radi o 2000 godina tvrđava. Znači praktično tu je 4, 5, 6 ili 7 koje su izgrađene jedna na drugoj, jedna na drugoj, menjene jedna za drugom. Da, i 1690. godine Austro-Ugari su prvi napravili dva bastiona. Leopold i Leopoldina, tako su se zvali. Leopold i Leopoldina i nakon toga, posle pada Beograda, Osmanlije odlučuju da naprave jedno veliko utvrđenje na 23 hektara zemlje. S tim što su nam učinili jednu pasiju uslugu kad su to uradili, ne samo da su napravili utvrđenje, već su ceo taj teren preorali i preuredili praktično, tako da sve ono što je bilo prethodno... A bilo je mnogo toga prethodnog, je mnogo teško videti i naći. Tako da mi sad u praktično delovima i u segmentima možemo da naslutimo šta i gde je bilo. Imamo neko parčence zida rimskog, imamo možda neko parče zida koje je srednjevekovno, ali nemamo pojma kako je sve to izgledalo. Upravo najviše zahvaljujući tome. Dobro, drugi deo je taj neki nedostatak istraživanja. Treći deo je to što smo dozvolili da nam u rimskim termama, recimo, nalaze kafići i tako dalje, tako dalje. Da, ugostiteljski objekt. U turskom hamamu, koji je iz 1453. efektivno najstarija građevina u Nišu, trenutno koja je aktualna, koja je kafana, i tako dalje, i tako dalje. Znači, ima tu stvari u kojima treba pričati. To je bilo sjajno otkriće kada je taj turski hamam pronađen, to je zaista... Ono što ljudi ne znaju, recimo, da je do 70. godine, kada je izvršena prvi put konzervacija tog hamama, kad su dodate kupole gore, ih nije bilo da je taj hamam izgradnjom tvrđave praktično ušao u sastav tvrđave. Pa te 1952. ja mislim da su otkrivene. Pa tad je osnovan zavod za zaštitu spomenika Maltene. Oni su tad gledali šta će, gde će, kako će, pošto je to kod nas... Baš smo sa Mirom pričali o tome koliko nama nedostaje ta neka kultura za arhiviranje, koliko kasnijemo o toj kulturi arhiviranja i čuvanja. Da, a za termin kažu da je...
15. veku odnapravljene, je li tako? Najstariji, jedan od najstarijih. Pa taj hamam je napravljen u 15. veku. 15. veku. 1450. neke godine. 1450. neke godine. E, interesantno je, pomenu smo... E, tada nisu nisu imali tvrđevu nikakvu, znači to onako zanimljivo. Niš je tada bio tako grad iz bez tvrđeva. Oslobođenje Niša od Turaka, posle Prvog svjetskog rata, nestala je Sahat Kula. Ja se sećam predno 5-6 godina pokrenuta je jedna inicijativa, doduše preko Facebooka, da se ponovo, jel da, ili sagradi ili napravi neka replika te građevine, koja je bila lepa. Ti si to nebrano... Da, ja sam to nacrtao, ali na tu ideju je došao naš kolega i prijatelj Dalibor Popović Popko. Tako sa tadašnjim televiziji petakođe. Onda njegova ideja bila da se nešto uradi. Ta Sahat Kula bila tako jedna od najupečatljivijih građevina u gradu, najviša građevina u tom trenutku. Gde god da ste bili u gradu, tada, sasvim morali ste da je vidite, znači niste mogli da propustite. I ona je, izgubljeni su nam podaci o tome kako je ona nestala. E to, ne postoji znači podatak. Zanimljivo je to da je 1900. godine, znači po naredbi sa vrha, većina, 90% tvrđavske varoši. Znači ono što ljudi isto ne znaju trenutno, odete u tvrđavu, vidite neki park, neko lišće, neko zelenilo, to je bio grad Niš. Znači, to je bio stari grad Niš. Znači, 1878. kad smo mi to dobili od Turaka, to je bilo prepuno kuća, zgrada i tako dalje. Znači, doneta je odluka 1900. godine da se sve to uništi i onda, znači, od tih kuće nije ostalo ništa praktično. Ono što je ostalo jeste Sahat Kula, ona je ostavljena. Balibegova džamija. Njeno zvono je inače prenato u Pantelejsku crkvu, njenom izgradnjom praktično zvono iz Sahat Kula je sada i trenutno u Pantelejskoj crkvi u Nišu. A Balibegova džamija je druga zgrada koja je ostala praktično. To su te dve zgrade koje su jedine ostavljene. I arsenal dole, arsenala početka. I onda dođe prvi svjetski rat. Desi se šta se desi i tu negde između 1916. i 1920. i neke, znači u te 4-5 godine praktično nestala Sahat Kula i ne znamo kako i ne znamo zašto. Recimo, znamo da je u toku Prvog svjetskog rata 1916. nestala jedna od najlepših građevina u Nišu, to je dvor kralja Milana. To je bio jedan od pašnjih... Na mesto današnje gradske kuće tu. Mesto današnje gradske kuće praktično izgorela je u požaru tada, do temelja nikada nije obnovljena. A pristojno kralj otkupio, je li tako? Pa to je bio jedan od pašnjih konaka, to je bilo su dva pašnjina konaka, onda je to preuređeno, napravljeno. Znači, ja mislim da opisi kažu da je to bio fantastičan dvor. Sa takvim duburezima, sa takvim ukrasima unutra, pošto se zna da je za Obrenovića Niš bio jako bitan. Obrenovićima je Niš bio druga prestonica. Ako je Karađorđe bio najbitniji Beograd, Obrenović ima definitivno najbitniji Niš. I toliko je vremena Milan Obrenović provodi u Nišu. Najveći deo svoje vladavine zapravo vladao iz Niša. Sad sam posjetio naš jednu inicijativu koja radi... Svaka čast ono metku u tvrđevi. Svaka čast ono metku. Ali mislim da... Ali neko ko dođe kada vidi onaj spomenik, ne znam koja mu je prva asocijacija. Pa, meni je uvijek ličilo na Karmin, ako baš hoćete. Na Karmin, da, na Karmin, to može. Da, a i drugo, kad ljudi čuju Trg kralja Milana, pa misle da je spomenik u stvari konjenik u centru kralja Milana, nije, znači, to je spomenik oslobodioca Niša i tako da. Znači, mi nemamo spomenik čoveku koji je oslobodio Niša. A baš sledeći, dobro, nema, bitno je da mi nemamo to, da tome treba da razmišljamo. I mislim da postoji inicijativa. Da, postoji inicijativa za to i mislim da se gospodin Ivan Redi uključio u tu inicijativu u poslednje vreme, tako da bi trebalo razmišljati u tom pravcu. Koliko bi na tvoje generacije, ti si student istorije, je li tako? Koje godine? Četvrta. Četvrta godina. Koliko... Preddiplomski, to je. Preddiplomski, da. Koliko su te mlađe generacije zainteresovane za svoj grad, za ono što se zove naša prošlost? Sve više, sve više. I meni se čini da je sve više. Kukamo na omladinu, ali drago mi je da čujem to. Sve više zato što se trudimo da na najbolji način prezentujemo naše nasleđe i našu kulturu u svetu. Jer su nam sada sa različitim avionskim kartama sve dostupnije različite destinacije i pokušavamo da ljudima objasnimo odakle dolazimo i zapravo da imamo šta da ponudimo i šta da pokažemo. Da nismo, jel te, divljaci sa juga. Postoji ono primjer, ja kažem iz svog nekog ličnog iskustva, kada me prijatelj pozove, kaže, ej, dolaze mi neki ljudi sa strane, daj Žiko, napravi mi neke godine, daj nešto mi ispričaj da... Sramota me što ne znam, daj mi kaži nešto da Ćele Kula, šta je bilo na Ćele Kuli, Medijana, šta je bilo na Medijani, tvrđava, što je toliko važno. Mene to raduje.
I naravno. Trudimo se... Mislim da Mirna je imala prilike da vode neke strance praktično kroz grad. Pa zapravo puno puta puno sam. I kakve reakcije stranaca, Mirna, kad ti povedeš? Neverovatno, zato što se oni začuđuju. Mislim, naravno, tvrđava je impozantna, cela priča o Ćele Kuli je fascinantna. Međutim, oni su začuđeni da to postoji u Evropi i da oni nisu čuli za to. Mnogo puta se dešava da ljudi ne znaju gde je Srbija. A kamoli da su imali monarhiju, da su imali dinastije koje su vladale, oni nekako na nas gledaju kao komunističku zemlju i vrlo... Istočnog bloka. Da, da. I često spominju Jugoslaviju, a ne Srbiju. Jer im je to ostalo upečatljivo. Što znači da na marketing i dalje nije na nivou tim nekim svetskim razmerom? Ali je sve je drugačija situacija jer su ljudi sve zainteresovani i često dolaze zapravo u Niš. Evo, Kinezi su nam nedavno bili. Ja sam to vidio negde na nekom portalu, grupa kineskih novinara. Juroš Parlić ih je vodio i ponovo tvrđava ona ostavila na njih najjači utisak. E sad, da li što je nama tvrđava tu stalno, mi je znamo i... Ono, znate to je, kako, pa ne primećujemo da, možda svu tu njenu lepotu i njenu vrednost. Tvrđava je predivna i ona je jedna od najočuvanijih tvrđava zapravo u Nišu. Međutim, mene se, puno puta mi se desilo da me živ sram pojede kada ja vodim strance i na sve strane su plastične kese, plastične flaše, Bali Begova džamija, jel te, kulturno dobro grada Niša, ima grafite po sebi i... potpise imena i tako to. Mina, sreće što ih niste vodili kroz one tunele i hodnike. To je tek priča za sve. To izbegavaj, molim te. Nagaznih mina koliko god hoćeš. Strašno. Strašno. I zbog toga, jutro smo nešto pričali, mora se dodatno osvetli. Apsolutno. Se zatvore ti hodnici. Da se počisti i da se sredi. To je ono što ako pratite našeg druga prijatelja, Dejana Stiljkovića, koji tako voli da priča o tim lagumima ispod grada. Koji kaže, vinik tvrđeva povezanih hodnicima. Da, ali onda vi probate da vidite nešto i onda tog silnog džubreta ne možete ni da vidite ništa praktično. Nažalost, ne. Nažalost, ne. Postoje, ti hodnici su posebno zanimljivi i priča i ne tako davno, iz 1908. godine, da su zapravo tim podzemnim hodnicima Turci iz tvrđeve zašli Srbima za leđe preko vinika. Pa, generalno, nije to neobičajna praksa. Mnogo tih tvrđava, zamkova i svega ima tek podzemne tunele. Koje su, pored svega, ostalog izbog toga napravljene. Da, i odbrambena svrha je tu mnogo jaka. Praktično, ako vi imate tunel sa jedne strane, uvijek možete da iznenete napadača sa jedne strane, sa druge strane možete da sprečite njega da kopa tunele da dođe do vas. To je bilo... Inače, tvrđava ima rov, praktično, ili tako? Glavna svrha tih rovova je upravo to, da vi sprečite nekoga da može da dođe i da iskopa tunel ispod vašeg zida i da se onda zid sruši. I nikad nije bio punjen taj rov vodom? Pa... U to baš nismo sigurni da bi bio punjen. To se nešto... To je relativno rani period, 1723. godina do... Pa bitno je da naša tvrđava nikad... Ali su neke... Bilo je pretpostavki da je možda upravo tu bila voda i da... Razlog zašto nam je tvrđava očuvana je to da nikad nije videla borbena dejstva sama po sebi, nikad nije bila predmet borbenih dejstava, osim jedne eksplozije baruta 50. godina kada je uništen deo zida i napravljena letnja pozornica posle toga. Do te eksplozije ona nije videla ništa toga, zato što uglavnom se sve to završavalo negde van grada, a u 19. veku kad je već došlo do oslobođenja Niša, artiljerija je imala toliki domet da su praktično... Artiljerijske gnezde izmeštene na Goricu i na Vinik i praktično glavne borbe su se dešavale na Gorici i na Viniku. I onda opet sama tvrđava nije videla ni bombardovanja, ni nikakve ratne razaranje. Drago mi je, ljudi, reč po reči, evo već je skoro pola osam. Pola deset. Da, dobro. Ko bi rekao, već 2,5 sata prođe od 7 sati kad smo rekli dobro jutro. Meni je jako drago da smo iskoristili Nenade Mine i ovu priliku da govorimo o našem gradu, da promovišemo to što je njena vrednost i drago mi je da smo najavili ovog prepodneva novi serijal, dakle, novih koliko desetak dokumentarnih filmova. Desetak epizoda, sigurno, ali imaš jedna stvar koju moramo da najavimo kad svičko toga. To da ćemo, pre nego što krenemo sa emitovanjem tih desetak, da radimo i praktično 3 celovečernja filma kompilacijska, koja će obuhvatiti celu prvu sezonu. Uz neke nove informacije koje nismo mogli da smestimo zbog televizijskog formata i trajanja. Da, imali smo problem sa tim da nismo mogli da ubacimo sve što smo hteli
u prethodni serijal. Ušte kažete, ste ponovo filmove montirali, prerađivali, otvarali. To je funkcionisalo tako što Mina napiše tekst i onda je Ozum kaže, aha, ovo moramo da isečemo, ovo moramo da isečemo. Nisam ga volela ni najmanje tada. Dobro. I kad očekujemo premijer, Nina, ne nade te filmove? Pa, mislim da će biti za koji mesec, bit će tačno, bit će informacija o tome, znači za koji mesec bi trebalo da budu, pa onda već nadam se i da krene drugi serijal odmah za njima. Dobro, evo ja ću da najavim nešto što ja radim ponovo onako iz ljubavi, što se kaže. Radim trenutno film o Topličkom ustanku i u nekoj fazi, otprilike za 2-3 meseca, bit će taj film urađen, a setio se zato što se utvrđuje i nalazi spomen Kosturica koja sada zaslužuje izgled kakav zaslužuje. Nije valjda oštećena nešto, nije? Nije. Sa uređenim parterom i sve to, spomeni koji i te kako treba da poštojemo i cenimo. E tako, drago mi je da radimo. Nismo propustili nešto da kažemo, što nismo nešto sutra ćemo ujutru. Ja mislim da mi možemo ovako da pričamo do preko sutra. Da. Hvala Mina, samo napred, Nešo, tu smo. Hvala vam, dragi prijatelji, zvone telefoni, da li je ovo ili neko drugo pitanje, ne znam da li ima veze sa istorijom, ali svakako do 10 sati, ne, odmah ćemo sad. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, po treći put, gospodine Žiko. Poštovanje, gospodine Blagoviću. Evo, pažljivo slušam ovo o ovim viškim katakombama koje se nalaze u ovim. Pa ja mislim da je jednostavno rešenje to je da se naprave one gvozdene kapije koje bi se neki način zatvarale i očistilo to dole i zatvorile i da jedan čovjek koji bi bio zadužen sa tim ključem, pa kad dođe neko da obilazi tvrđavu i te katakombe, da to bude onako kako bi trebalo da bude. Jer to je jedino rešenje, a ne bi koštalo puno, to treba 4, 5, 6, nemam pojma koliko kapije, ali bi se rešio standardno problem do kraja života. Hvala lepo. Čekajte, gospodin Blagović, samo trenutak. Jeste dobili od nas možda na poklon Bahovu sobaricu do sada? Ne, nisam. Niste? Evo, sad ćete da dobijete od nas 3 puta, 3 vrlo konkretna pitanja i komentara. Evo na poklon od nas nešto iz izdavačke kuće Laguna, Antonio Gomez Rufo. Mislim da volite da čitate, ali tako? A ja sam jedino za vas siguran da će svaka knjiga koju smo vam poklonili biti pročitana. I pročitana i deljena dalje, čak i do Beograda kod mojih od ćerke. To je lepo, Blagojević. Evo, Bahova sobarica. Punkom šilog svi čitaju. Ali, Boga mi je ovde imeno 500-600 stranica. Treba će vam vremena. To je tamo do kraja nedelje. Odlično, Bahova sobarica. Hvala lepo i prijatno. Hvala vama. Potražite, dragi prijatelji, ovu knjigu u knjižarama Delfi i u knjižari Laguna u Voždovoj ulici. Bahova sobarica, nezaboravni portret služavke koja je i neznajući to postala prva žena novog doba. Kaže se u pogovoru knjige zgode iz pripovedane ovde zbile su se u nemirnim godinama punim previranja koje su zadesile Evropu polovinom 18. veka. Taj period obeležila su 3 suštinski bitna događaja za istoriju sveta kakav danas poznajemo. U Engleskoj je počela industrijska revolucija, u Francuskoj, francuski filozofi u enciklopediji izložili su osnove ideala koji su u potonjim godinama doveli do prosvetiteljstva i francuske revolucije. Smrt Johana Sebastijana Baha 1750. godine i tako dalje. Jednog, kaže, snežnog dana te 1750. godine mala Madlena napustila je sirotište u Leipzigu u kojem je živela da bi služila kao sobarica velikog muzičara Johana Sebastijana Baha. Potražite knjigu Bahova sobarica u izdanju Lagune u knjižarama u Nišu. Želim vam prijatan dan, dragi moji gosti. Hvala takođe. A vama, dragi prijatelji, preporučujem da pogledate reportažu iz Neomaga, dijagnostičkog centra, pa vrlo brzo otvaramo telefone za sva pitanja, sugestije. Tema je ono život, što bi mi rekli, a spremili smo, Boga mi, jedno 5-6 priča koje ćemo da podelimo sa vama. E,
E sad ćemo malo o sportu, dragi prijatelji. 415-0703, do 10 sati razgovaramo, pričamo, a tu ćemo i neke teme da nametnemo. Pa, ajde prokomentarišemo sinoćnju finale u Indian Wellsu. Za one koji nisu gledali, Roger Federer, nikad bolji početak sezone. Posle osvojenog Australian Opena, evo Indian Wells. Sjajan meč protiv Vavrenke. Ono, prvi set do 5-4, svako je igrao za sebe u gemu, a onda je u tom poslednjem gemu, kada je Vavrenka očekivalo se da izjednači na 5-5 i onako realno do tada bili u nekoj situaciji egala, dobio pre toga čak sa 40, bez izgubljenog poena u gemu, ja mislim da je četvrti gem dobio. Federer dodaje gas i dobija sa 6-4 prvi set, u drugom setu 7-5, takođe kada je bilo najpotrebnije, kada je njemu nedostaju jedan gem, pravi break i dobija Vavrenku. A pre toga imali smo i dva breaka, odnosno re-breaka. Odmah na startu Vavrenka je napravio break, ali vrlo brzo Federer se vratio u igru i na kraju osvojio Indian Wells. Novak Đoković definitivno zbog povrede neće braniti titulu u Majamiju. Ali ne treba ga isključiti iz igre. Imao i Federer loš period. Ali ono što smo sinoć videli, ono je stvarno vrhunski tenis i ono je jedna lepota tenisa. Mi Noleta volimo najviše na svetu, to je činjenica od tenisera, ali kako Federer igra, gospodin, brate, na teniskom terenu, tu ne može da se zameri. Što se fudbala tiče, pa, vrlo interesantni rezultati, tako možda prokomentarišemo, najinteresantniji Vojvodina Mladost, Lučani 0-1, poraz Vojvodine na stadionu Karađorđe. Pre toga, dobro je uvek navijamo za Južnjake, da je Rad posle 8 godina poražen od Napretka. Kod kuće Napredak je pobedio sa 1-0, a dan ranije Bačka izgubila od našeg Radničkog sa 2-1 u Bačkoj Palanci, da, evo dodajemo kolege u Bačkoj Palanci, naravno. E sad razmišljam jednu stvar, bit će gužve oko tog četvrtog mesta, Zvezda prva i dalje održava tu bodovnu prednost, Čukarički nije uspio da izjednači, dva, kako kažu, sumnjiva penala, jedan za Čukarički, drugi za Zvezdu, ali ne treba sumnjati u Mažića. 4-3 za Crvenu Zvezdu, Partizan pobedio Voždovac sa 4-0, Vojvodina ostaje tu na trećoj poziciji. Radnički Napredak imaju po 43 boda, međutim, raspored našem Radničkom je mnogo teži nego kada je reč o Napretku, jer 1. aprila, posle one reprezentativne pauze, Radnički inače igra sa Partizanom, pa odmah posle Partizana putuje na Megdan Vojvodini, pa dočekuje Javor iz Ivenjice, dok je raspored Napretka mnogo bolji. Napredak kod kuće dočekuje Novi Pazar, pa putuje u Čačak, pa dočekuje Bačku iz Bačkog Petrovca. Prema tome, mnogo, mnogo lakši raspored za Napredak. Gledamo arhivske materijale i snimke Radničkog. E, pomenut ćemo Srpsku ligu, ona je važna za nas. Car Konstantin izgubio od Vlasine sa 2-0, a OFK Sinđelić pobedio u gostima Tavano sa 3-2. Sinđelić je treći sa 31 bodom. Ispred su Morava Orion i Temnić 1924. Car Konstantin sa Bubnja 11. na tabeli sa 20 bodova. E, to je što se tiče fudbala. A što se tiče Najsa, vaterpolisti Najsa zabeležili još jednu pobedu i to je svakako dobra vest. Revanširali su se za poraz i moglo bi se kaže ovo je jedna sjajna sezona za niške vaterpoliste. Igrači Najsa nametnuli su svoj stil igre od početka meča, iako su domaći u par navrata uspeli da izjednače Nišlije im, ni u jednom trenutku nisu dopustile da povedu i vrate se u meč. Sigurna igra pre svega, a zatim i velika želja za pobedom, omogućile su izabranicima Predraga Kikinđanina da se sa celim plenom vrate kući. Pokazali smo najbolje izdanje u poslednjem meču. Ekipa je od starta igrala odlično i u svim segmentima nadigrala domaći tim.
mogu reći da su naši igrači iskoristili sve šanse i odigrali dobro i u odbrani i u napadu, što je na kraju rezultiralo pobedom. Iako utakmica nije imala neki rezultatski značaj, prava borba je viđena u bazenu tokom cele utakmice. Eto, ovom pobedom smo pokazali da možemo da se nosimo sa svim ekipama u ligi. Moram napomenuti da smo mi celu ovu sezonu igrali sa dosta podmlađenim sastavom i često smo bili nekompletni, što zbog povreda, što zbog bolesti. To je sigurno uticalo i na konačni plasman. Mi se nadamo da će sledeća sezona biti bolja od ove. Nišlije je do pobede predvodio Miljan Milić sa 5 pogodaka, jedan manje dodao je Marko Pavičić. Zavesu na gol ponovo je spustio Igor Lazić koji je osujetio 15 šuteva domaćih. Nišlije su sezonu završile na 5. mestu sa 22 boda. Dakle, posljednje kolo. Povedili smo Zemun sa 17-12 na direktnoj telefonskoj liniji. Ivanka Stanisavljević sa Niškog aerodroma. Ivanka, dobar dan. Dobar dan, Žiko, vama, svima zaposlenima na televiziji Zona Plus i naravno svim dragim gledalcima televizije. Šta se danas dešava na aerodromu Konstantin Veliki? Da li dočekujemo neke avione, ispraćamo neke putnike? Naravno, dočekujemo svakog dana avione, obzirom da je sada profunkcionisao avio saobraćaj na našem aerodromu. Gotovo da nema dana kada nemamo redovnog putničkog avio saobraćaja. Tako i sa današnjim danom očekujemo 3 leta redovna, kada je putnički saobraćaj u pitanju, avioni iz pravca Memingena, Eindhovena i pravca Bratislave. A što se tiče kargo saobraćaja, naravno redovna aviolinija, odnosno redovna kargo aviolinija je uspostavljena od oktobra meseca i danas u 1.20 očekujemo avion iz pravca Istanbula vezano za privredu, privredni potencijal i transport robe. Eto, i tu šansu smo na neki način omogućili našim privrednicima ovog kraja, transport robe do Istanbula, a od Istanbula u čitav svet, jer Istanbul je zapravo meka kargo saobraćaja. Ja bih da se osvrnem na današnje letove, jer nekako frekvencija putnika je najzanimljivija i nekako tema koja je najpodložnija svakodnevnim pitanjima. Pa bih tu da se malo više pozabavim cenama i akcijama koje sprovode obe niskotarifne aviokompanije koje trenutno vrše redovan avio saobraćaj. U pitanju su Wizz Air i Ryanair. Naravno, sa Ryanairom je moguće leteti do Düsseldorfa već po ceni od 4,99 eura u periodu zimskih meseci, ali akcija je produžena i na prolećne mesece do Berlina, Bratislave i Milana već po ceni od 9,99 eura. A što se tiče aviokompanije Wizz Air, moguće naći kartu ka Memingenu i Eindhovenu već po ceni od 1199 dinara, ka Malme u Bazelu i Dortmundu već po ceni od 1799 dinara. Današnji dan je poseban dan kada niskotarifna aviokompanija Wizz Air sprovodi akciju samo za članove Discount kluba, koji na današnji dan rezervišu kartu, a za putovanje, period putovanja do 31. maja, moguće je da obezbede kartu po 30% nižoj ceni. Što se tiče današnjih letova, ja bih samo još malo, kada sam već izvršila analizu... Može, kako da ne, samo izvolite. Memingen na današnji dan, evo, 10:10, znači već je, ja sada ne znam tačno satnicu, ali mislim da je i on u 10:10 se pored letenja ide. Karte su sve prodati, nije moguće kupiti. Prvi sledeći let za Memingen je 24. marta i prema uvidu na sajt aviokompanije moguće kupiti kartu po ceni od 4.899 dinara. Prva sledeća solucija za Memingen po jako povoljnoj ceni od 2.099 dinara je već 31. marta. Što se tiče Eindhovena, na današnji dan je moguće kupiti kartu po ceni od 10.999 dinara za današnji let, a za prvi sledeći let 24. marta već po ceni od 2.699 dinara. Prva sledeća jako povoljna solucija, gledala sam pregled niskih cena, je 2. april, cena je 2.099 dinara, pa 5. april 1.199 dinara. Što se tiče Bratislave, na današnji dan je moguće za današnji let kupiti kartu po ceni od 67,99 eura.
Naravno, s obzirom da je današnji dan zapravo dan kada se putuje, ove cene navedene i nisu tako visoke, a s obzirom da sam istakla činjenicu da je moguće kupiti karte po jako povoljnim cenama već za uskoro za 10-15 dana putovanje koje će se vršiti za 10-15 dana, ja koristim priliku da pozovem sve potencijalne putnike da iskoriste tu mogućnost i da kupe karte po jako povoljnim cenama, a nama preostaje da im poručimo da ih spremno očekujemo na njihovom aerodromu. Hvala Ivanka na ovom istrpnom izveštaju. Želim vam prijatan dan i sve da protekne kako ste planirali. Dočekamo avione, ispoštujemo putnike, spakujemo i tako svaki dan. A dešava se nešto pozitivno po pitanju aerodroma, a pozitivno će se tek dešavati jer je razvoj aerodroma Konstantin Veliki podstakao i otvaranje novog zanimanja u Nišu. Od ove jesenje najverovatnije će 30 učenika moći da se školuje za tehničara vazdušnog saobraćaja za spasavanje. I to u tehničkoj školi Milutin Milanković u Nišu. Trenutno taj smer ima samo Vazduhoplovna akademija u Beogradu. Ovo je lepa vest. Ove godine prva tehnička škola Milutin Milanković želi da upiše jedan novi smer, prateći potrebe grada Niša, odnosno potrebe sve frekventnijeg aerodroma Konstantin Veliki. Smer se zove tehničar vazdušnog saobraćaja za spasavanje i za sada postoji samo u Beogradu. Ova ideja je potekla od samog kolektiva. Dobili smo podršku i saveta roditelja, školskog odbora, uprave za obrazovanje i na kraju smo dobili verifikaciju od ministarstva. Nadamo se da će gradske vlasti hteti da nam pomognu i da ove godine u planu upisa uvrstimo i ovo zanimanje. Dužnosti obučenih tehničara su vatrogasno obezbeđivanje aerodroma, postupanje u vanrednim situacijama, traganje i spasavanje, prevencija i zaštita od požara i snabdevanje vazduhoplova gorivom. Ovo je novi smer koji školuje samo Akademija u Beogradu. Tako da, što se tiče upisa za ceo južni deo od Beograda bi bilo interesantno svim učenicima, a upis je za 30 učenika, četvorogodišnje zanimanje. Prva tehnička škola već godinama obrazuje tehničara za kompjutersko konstruisanje, zatim tehničara za robotiku, a ima i jedno trogodišnje zanimanje mehaničara za grejnu i rashladnu tehniku od ove godine i zavarivača. A svet je u subotu ostao bez jednog od najvećih muzičara planete. U 90. godini umro je svojevrsni rodonačelnik rock'n'rolla Chuck Berry. Pronađen je mrtav u svom stanu za vreme ručka. Porodica insistirala na privatnosti i zamolila novinare i javno mnjenje da ih uskrati svih pitanja u vezi te smrti. Chuck Berry je, hajde kažemo, najznačajnija figura rock'n'rolla, fenomen 50-ih i zajedno sa Elvisom Prislijem bio je najpopularnija ličnost rock'n'rolla. Chuck Berry je fantastično spojio blues i swing u jedinstveni rock'n'roll. Rock'n'roll music, njegov hit, ali i ovaj koji ćete videti, samo je deo repertoara ovog sjajnog gitariste koji je utkao put kasnim rockerima i jednoj opšte planetarnoj popularnosti ove vrste muzike. Chuck Berry i snimak iz 1964. godine. Gledam izveštaj iz gradske toplane, svi toplovodni izvori startovali na vreme bez problema. Intervenisalo se 49 puta na adresi korisnika. U ulici druge proletarske brigade rađeno je na toplovodu i izvršena je zamena vertikale i tako dalje. Međutim, kada je reč o gradskoj toplani, polako ovi izveštaji u našem jutarnjem programu izlaze iz mode, a kako ne bi izašli, kad nam danas u 11 sati 19 minuta dolazi proleće, kada danas očekujemo plus 21 stepen Celzijusovih u Nišu.
Dolazi nam, vrate, proleće. To je lepa stvar. Ali pričat ćemo još o toplani. Tek treba da stižu računi. A dok ne prestanu da stižu ovi zimski računi, dotle će da traje ova priča o toplani u našem jutarnjem programu. Ko je sa nama u ovom času? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ovde iz Niša jedna gospođa, raseljenovice sam. Pariba zamojila, mnogo ste fino otvorili, neka je sa sreću zona, opet to je vizor. Non stop sam ja pratila vaš program. A ako može da mi se učini jedna usluga, ako ima neko da se javi za mašinu, neku staru, za pranje veša, mnogo bi bila zahvalna, jer verujte da sam iznemogla, sama sam, muž mi umreo, da tako da nisam u stanju da se perem. Ja bi bila puno zadovoljna. A šta je sa vašom mašinom? Jeste imali, draga moja, mašinu? Ne, srećo, ne. Jer mogla sam da perem, ali sad sam obojela, treba sa 30 na operaciju. S kim živite, draga moja? Mojim? Sa kim živite? Pa sama, muž mi umreo, deca svako svoju stranu, kuća samo što mi nije pala. U kom delu grada živite? Koja je ulica? Živim u Vlačku 12A. Jao, da, Vlačka 12A, da, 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 znam, znam. Neko mi je, neko je od vaših komšija mi javio, ja mislim da imam. Znate kako? Recite mi još jedno vaše ime. Drita. Kako, Dri? Drita. Drita. Draga moja, ajde da pozovemo, ukoliko ima neko, staru mašinu za pranje veša. Staru, ali ispravnu. Jer nema, Drita, sigurno da nema para, plaća zamenu doboša ili zamenu onog operativnog sistema, kako se zvaše, ne mogu da se setim, programatora, je tako, programatora. Dakle, ako neko ima ispravnu mašinu za pranje veša, pa negde stoji u podrumu ili već je nismo dali na staro gvožđe, možda ne bi bilo loše da pomognemo ovoj našoj sugrađanki iz Blačke 12A po imenu Drita. Eto, činili bi jedno dobro delo. A ono, pokvarena mašina ili, zna, ne dolazi obzir, jer pitanje je da li ova gospođa ima para da zove servisere, majstore, da popravlja. Dakle, neka stara, ispravna mašina za našu gledateljku. A u nastavku priča o Kinezima. Kineski jezik postaje ono što je engleski bio u 20. veku. To poručuju predstavnici instituta Konfučije u Beogradu. Da li je to baš tako? Oni su u prvoj niškoj gimnaziji Stevan Sremac donirali projektor i mini liniju, odnosno opremu koja je potrebna za časove kineskog jezika, ali i drugih školskih predmeta. U ovoj gimnaziji časove kineskog jezika postoje od preprošle godine, a učenici pokazuju dobre rezultate. Evo kako izgleda ta priča i jedna donacija koja je vredna poštovanja. Ovom pesmom na kineskom jeziku učenici prve niške gimnazije Stevan Sremac pozdravili su goste sa Instituta Konfucije. Potvrda uspešne saradnje sa školom koja traje već 2,5 godine je oprema koju je donirao institut. Želja je naša da kineski jezik postane svakodnevica grada Niša, jer mislim da je kineski izuzetno značajan ne samo za propagiranje kineskog jezika i kulture, nego možda i za budućnost dece, jer on postaje ono što je engleski jezik bio u 20. veku. Pored učenja kineskog jezika, đaci imaju mogućnost i da dobiju stipendiju za odlazak u Kinu koju dodeljuje Ministarstvo prosvete te zemlje. Veliki deo njih je već položio ispite koji su međunarodno priznati ispiti iz kineskog jezika koji im omogućavaju konkurisanje za te stipendije, tako da to je takođe velika stvar. Kineski postaje svetski jezik i to je bio dobar razlog za učenike gimnazije da se prijave za nastavu koja podrazumeva dvočas jednom nedeljno. Teško je, zahteva dosta napora, rada i truda, ali uz želju koju mi svi imamo, moguće je izvodljivo. Projektor i mini liniju Institut Konfucije donirao i Filozofskom fakultetu u Nišu, na kome se takođe u saradnji sa institutom održavaju časovi kineskog jezika.
Lista vesti, i ovo je interesantno, gotovo da nema dana i da nema neke inicijative iz neke evropske zemlje za ukidanje sankcija Rusiji. Ukinuti sankcije Rusiji, problem je šta će biti sa Evropskom unijom. Slovački premijer Robert Fico pozvao je na ukidanje sankcija koje Evropska unija uvela Rusiji zbog ukrajinske krize. On naglašava da sankcije prema Rusiji i odnos Rusije i Ukrajine nije najveći problem za Evropsku uniju, već je problem to što će se desiti sa nama samima, odnosno sa Evropskom unijom. Imamo vremena još za neko telefonsko uključenje, 415-0703, pre toga reklame. Ne, još, da vidimo da li ćemo sada ili nešto kasnije. Evo, među vremenu, još jednom vas podsjećam da će ove nedelje biti baš sunčano i u znaku pravih prolećnih i letnjih temperatura. Maksimalna dnevna danas 21 stepen, slično vreme i naredna tri dana bez padavina, idealno onako vreme za šetnju i neku razonodu. Eto, to je to. Inače, da najavim još jedan događaj, ovo je zanimljivo. Danas se u Sečanici kod Niša održala jedna zanimljiva manifestacija Sretanja. Zove se Sretanja. U osnovnoj školi Branislav Nušić, već u 11 sati, kulturološka manifestacija Sretanja. Manifestaciju će otvoriti Miroslav Milutinović, predsednik gradske opštine Crveni Krst. Mislim da sada možemo da čujemo reklame, potom imate reč vi. To je to, dragi prijatelji. Bilo je zadovoljstvo družiti se sa vama. Ono što se kaže, što se mene tiče, ova tri sata prošla su dok smo lupili dlanom od lan. Želim vam lep, prijatan dan, lepo druženje, pa Bože zdravlje, ponovo smo sutra tu od 7 do 10. Svako dobro!